Bog ljudi, mi smo Posjedari Gameri, ja sam Marijan Bolić, on je Jure Klanac. Ovo je prva uvodna epizoda Minecrafta. I to je za sad sve što ćemo vam reći dok ne počnemo. Okej, da nam bojimo naglasit, bilo bi dobro da nam u komentaru napišete prijedlog za kuću, jer ja sam iskusan u građenju, ali nemamo ideje. Bilo bi odlična ideja da nam napišete u komentaru nešto i da što mi napraviti na kući ili u kući, zato jer nismo kreativni, bilo ko kreativni, djeca, kreativna cura, bilo ko. Evo, ovo su naše kao male katakombe, mi smo to sagradili jer nam je tamo kreativna malo odnija. I ovdje ćemo većinu vremena provesti, zato jer ovo jako pada kiša pa se nećemo šutiti. Okay. A sad ćemo malo šutjeti i razgledavati. Evo, ovo je naš prvi kat. Ovdje nema vidite se odradili ovako drvo, zato je nismo imali zemlje, počne da pada kiša. Da ne biste mislili da slažemo da ne pada kiša, evo. I zato moramo biti malo glasniji i zato je prva epizoda biti malo čudna i malo loše kvalitete zvuka. Zato jer pada kiša pa se nećemo čuti. To je zato. Okej, to je bilo prilike sve za danas. To je naša uvodna epizoda. Znači, nadam se da vam se svidjela. Znači, ova je epizoda najgluplja, zato je nam je uvodna. Dok mi prigledamo znači, komentare što ste napisali to, mi ćemo za 2-3 dana napraviti još jednu epizodu koja će biti naravno zabavnija, jer ćemo nadograditi kuću, neće padat kiša i tako to. To je sve od nas. Bog!